Top 5 IPO. Ćao ljudi, ovo je novi vlog, sad ćete da vidite kako pripremamo kosa za novi Top 5 IPO. Šta radite tu? Asi je Luči pravi vlog. Gerote! Ovaj, molim vas, vodu jednu, ili Coca-Colu, brzo, šminkerka, brzo! Šminkerka! Samo nemojte da se pomerate. A ovo je šminkerka. Coca-Colu, brzo! Šminkerka je ispred tebe. Hej, ja ne mogu da verujem ovaj... No, dajte mu više Coca-Colu. Dajte mi kocu. Kreni se ka meni. Okej. Du jaje. Samo morate skinuti. Da pogledajte sljede strane Paju. Još uvijek čeka na svoj red. Petre. Pored njega vidimo Anđelu. Rut, brate, šta ti je? A ovdje u sredini... Ovo tajanstveno koržavo biće je iz strane zemlje. Ako neko u komentarima na vlogu pogodi ko je, dobit će posebnu PCX nagradu. Koju? Coca-Colu. Direktno iz iste čaše iz koje sam ja pio. Ako iz Beograda, dobit ćemo kos. Auto. 100%. Eto mu sad. Ovo postavljamo sigurno. Ajde, zdravo. Buraz. Ćao. Top 5 IPO.